Poštovani gledalci, došli smo konačno do kraja ove emisije. Mene stvarno je mozak zabolio. Iskreno, jedva čekam da se ovo završi jer ni dvojica ne mogu da se smire, ne znam šta rade i kako rade. Hoćete se smiriti da završimo ovo kako treba ili... Pa bate šta si smirao? Ne, ona jedva čeka završi se emisija neko od nas. Da, da. Kako? Bože me, sad ću... Eto! Tako, vidite šta radite po studiju, ovo je strašno, ljudi, razvalili ste scenografiju, ne može ovako, završavamo emisiju, obezbeđenje, molim vas, ova dva dečka, vodite ih. Hvala, doviđenja.